zahvalim upravi kluba na toj podršci koja nam je bila kao doza za sve te pripreme od početka koje smo krenuli da radimo. Da se zahvalim posebno sportskom direktoru Adnanu Biščeviću koji je bio tu za svako pitanje, za svaki problem. Bili smo skoro 24 sata na vezi. Da se zahvalim isto i šefu stručnog štaba Kuzmanoviću koji je omogućio da u subotu protiv znatno najjačeg protivnika imamo na raspolaganju te igrače koji su bili i trenirali sa prvim timom. Jedino ako ne dođe do nekih promjena zbog te tri povrede što je rekao Aca. Tako da to je to. Ja zahvaljujem se svima vama, znači ovde što smo prisutni, i rekao bih da, šta mogu da kažem što se tiče priprema, da su pripreme obavljene na korektan način. Imali smo, takođe mi imamo taj pozitivan skor što se tiče utakmica prijateljskih, međutim to u ovom trenutku ništa ne mora da znači. Mi smo zadnju utakmicu igrali sa Kruševcom, dobili smo 3-0, međutim taj rezultat, samo me strah da ne bude neka zabluda pred subotni meč. Znači, posle tih priprema što smo obavili, znači što je normalno da ide taj prvo bazični deo, pa radimo na taktičkom i tehničkom planu. Mi u zadnjoj nedelji, naravno i pre toga, gledamo da pripremimo ekipu najviše na psihičkom planu. Jer, znači, pričamo tamo sa tim dečacima, da nije bitno da li u Piro dolazi Zvezda, da li mi idemo u Beograd ili dolazi Brodarac ili neki drugi manji klub, pod navodnicima manji, zato što znate kakva je ovo liga, ovo je najkvalitetnija liga koja postoji u Srbiji, koja se trenutno igra. Znate i naši omladinci šta su na Evropskom prvenstvu uradili. Tako da mislim da ako uspemo na tom planu da podignemo ekipu psihički pre svega, da nećemo imati nikakve probleme u subotu.